Igram D4. Maska 4K. Ne znam na kojem je to jeziku. Ali da vidimo E4. Ajde ovako. To su neke analize ili šta li je to? Ajde uzmem. Pa B3. Skakač F3. Ovako. Konj B4, ja D2. Opa. Pa dobro, momak. Dobro, momak, ako tako hoćeš. Što uzeti? Aha, on će ono, moram uzeti najprije ovog. Pa ovako, damo D2. Ja mi da ću ja to sve pokupiti, samo je pitanje kako, kada. 2, 4, 2, 4, 6, 2, 4, 5. Uzet će mi ovoga, dobro. Ovako. Moram reći da je neobično kako je igrao. Ja ću tu rokadu sada, on će konce 6 možda da brani ovog. Pa ja bi išao u rokadu, neće. Ajde onda ovako, i on bježi u rokadu izgleda. I on bježi u rokoko. Ovako. 2, 4, on tu ima ovog. F3. Zanimljivo. Zanimljivo kako on to igra. Ja mogu to uzeti. Na to ništa se ne događa. Mogu top D1. Ajde top D1 ću. Ovo mi udara u ove pješake, to mi je drago. To mi je drago za čuti. Ovog moram maznuti i onda ga gnjaviti sa ovima. Ali interesantno kako mi ovo inače... Što je sad? Ovako. Top C8. Idemo u sredinu. Idemo u sredinu. Tu kraljem da mogu osloboditi ovoga. A onda ćemo vidjeti dalje. Ajde ovako. Boga mi, dobro me on tu. Dobro me on tu. Ništa tuču.
Moram mu malo idemo šah pa šah. Strah me da mi ovaj ne prođe. Aktivirat ću mu malo figure. Aktivirat ću mu figure, ali ovo je odlična igra. Mora uzeti, ne znam šta misli. Da, aktivirao sam ga, dobro. I mogu ja tu dati konja za ovog. Kasnim previše, kasnim previše. Tu sam, ajde tu. Uf. Previše sam zakasnio. Ništa, ajde ovaj šah. A sad kut koji, mili moj. Ovo je interesantna postava. Ajde, moram kraljem gore. Ajoj, dao sam mu tempo važan. Nisam vidio. Neću ja tu stići izgurati ovo. Ne vjerujem da će stići to izgurati. Ako još ovog tu. Ali dobro mi je izgura onog pješaka. Uf. Odlično. A naše nešto. Na ovaj šah možda mogu ja gore. Uf, koja partija, uf. Ajoj, naše poteze. Kralj je šest. Nemam poteza. Nemam poteza. Ovako. A prije ti mat. Uf. Gadno je to smislio. Dobro, ništa, izgubio sam. Izgubio sam. Boga mi je odlično, odlična partija. Odlična partija, odlično mi je odigrao otvaranje čovjek. To je jedan od ovih koji štrebera, koji sve to ono štrebaju. Ajmo drugu partiju da vidimo šta će. Hoće li biti sreće?
Ajde ovo. Morat ću početi igrati neku teoriju. Igram ovako neke sisteme bez veze. Ajmo ovako, hrabro. Ma hrabri Medančić. Malo se ja tu prerano otvaram, ali ima neke svoje rezone i taj potez. Da vidim gdje će tu, ja je pet. Ja je pet, o vidi, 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 ajmo, veni, vidi, vici. Veni, vidi, vici je to neki. Ovako. Uzmi to, Medančić, uzmi to. Šta ga žališ? Opa, ova igra na ova igra na sve. Ili ništa, ali igra na sve, više nego ništa. Tu sam. Pa ništa, pošto ne bi uzeo toga čoveče. Pošto ne bi ovog potjero, ča. Ajde, bježi odavde. Ajde, dobro, bježi odavde, igraj ovako. Sa samo nekako da ja izađem u razvoj. 2, 4, 6. Ovako ću. Ovako ću da bi skakač B6. Aha, on će to uzeti. A sad ovako. Dobro, tu sam se sad ja razvio. Nekako uz velike komplikacije. Skakač na B6. Lovac na D7, gdje će onaj konj tamo? Dobro, ajde, nek ide tamo. Ako on tu, ja G5 možda. Ako on tamo, ja možda G5. Ajde možda G5, da ga G5 nema. Čekam da F4 uzmem, pa onda G5. Aha, on ništa tamo. Ovaj. Doći će mi ovdje, ne bi volio. Ajde ovako, ali ćeš, neću, ne smijem. Igraj nešto, frajeru, igraj. Ne misli. Znači ja normalno, baš ga briga. Baš ga briga ono. Ajde ovako, da bi mogao G5, on će mi šah upijeziti. Ajde tu. Uzmem i ovog frajer jedan, šta sam napravio? Pa jeben ti vraga. Jeben ti vraga, koji sam ja poziciju izgubio. Pa to je da se ubiješ, čovječe, da se ubiješ. Na, sad skače konjima. Dobro, kasno je, pa malo, ajde. Igrao sam danas puno partija, ali ovo baš ne mogu napraviti. Ajmo tu. Ima L6, a? Ima L7, na L7 je LC8. Ali figura je figura. Dva put je dva put. Šta će? Spakiran sam totalno, nema šta voći. Ajde ovako ću.
Ne može tu, će ima figura i figura uvijek. O, šta je ovo? Ugodnog iznenađenja. Dobro, i njemu je naveče izgleda. Igram to u 2 ujutro. Igramo to u 2 ujutro. Tu ništa, ide ovako. Ne mora bi mu ovog skinuti nekako. Ajde ovako. Još uvijek sam izgubljen izgleda, jer ovaj moj je puno jači nego ovaj moj i struktura ova mi je slabija. Ali dobro sam se tu vadio. Obzirom kakva mi je bila pozicija. To ne mogu. Ajde šah. Moram kraljem, uf, gdje moram se ići. Ajde tu ću. Tu ću da mogu B5. Da se bar ovdje riješim jednog pješaka. Sad me na to si tjera. Da. Dječju, kako sam se smotao k vragu. Nemam šta igrati. Aj, padni. Ajde, padni malo. To. Ajde to, pa to, pa idem okolo. Ajde to. Uzmi to, frajer, jedan. Neće da uzme. Pa eto, ajde, obje sam izgubio, s tim da sam izgubio stvarno u loše igri. Pa ajde, dobro, ništa, predajem to. Ajde jednu, pa da 3 izgubim, pa da budem na miru. Da 3 redom izgubim, pa lakše ću spavati. Oh, kako je to... Nesreća. Šta je, niko ne igra? Niko ne igra. Ovo je Vlad Nasin. Vlad Nasin. Ali onaj prvi me iznenadio sa onim otvaranjem, to moram malo pogledati. Znači, Nimce Indika, Diagram G3, jedan stari Romanišinov potez. Nije nešto veliko, ali tako, imam neke jasne planove. Ajde, lovac G2. Lovac G2. Znači, unite oče završnicu. Pa ajde ga probam šišati malo. Ako ne, on će mi se tu nešto slagati. Neću, ajde, neću. Nek se. Da vidimo šta će to biti.
igram dama c2. Dama c2. Top dan lovca ću negdje probati, probat ću da se ovaj razradi. Top d1. Aha, tako on to. Opa. Tako on to znači. Uzmem, uzmem, skakaš g5. Lovac g5. Ajde, lovački par, da mu vratim ja lovački par ovdje. Jer ovo ide u ružne vode za mene. Vidjet ćemo šta ću ja tu moći napraviti. Ajde ovako. Pa ajde ovako. Sad mi možda on napravio neku uslugu, možda. Treba da se vidi da li da ili ne. Ovako. Opa, ja ću tu, pa dole nasiđem dole, pa da. Sad mi je ovaj jak. Ne može tu, a dolazim tu konjem. E, dobro, sad idem na kolajna, na lajna. I drugi top. G4, aha, može tu. No, dobro, nema veze, idem ja kraljem. S ne kraljem dođem tu. D4. Ako on mi da šah, idem na njega. Pa mu dam šah. On mora skakat, ne, 7. Ja mislim da se ja tu nadmoćan dobro. Tako je. Gdje će on? Šta će on? G4 tu. Ajde ovako G4. Ne smijem da dozvoliti njemu F5. Ovaj mi je konj prejak. Dobro, dobro, ajde. Top na 7. redu, to je san svakog topa, zapamtite to pravilo, to nije igra, to nije ovako. Za frkance neka, to je najozbiljnije. To je san svakog topa. Ajmo dalje, tu. Gdje će? Ajde tu. Tu ću. Aha. Dobro. Idem sad unutra kraljem. Idem unutra kraljem. Tu ili tu? Idem tu. Idem tu. Ne vidim ništa, ajde. Dobro, masiram ga. Na kralj F8, da, zabijem u šah, pa idem unutra. Onda ovako.
Tu? Gdje ti moga? Dobro sam ga rasparao lijepo. Gdje ćeš, šta će? Gdje ćeš, čovječe? Ajde ovako. Aha. Ne može mi šah, može to nešto. Šta da igram tu? Aha, moram nešto, ajde ovako. Ne, to mi igra. Ajoj, ajoj, seljačino jedna. Ne smijem to. Daj mu šanse nepotrebno bez, i bez veze. Umjesto idem tu, valjda moram negdje nešto gurati. Ili mu hvatam ovog konjića možda. O, vidi, vidi. Šta je to? Šta je to? Šta je to? Šta ja to vidim? Ja vidim isto neke pizdarije. Uzmem tu, moram paziti. Oj, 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 šta ja ne igram, kako ja igram. Ajde šah. Ajde uzimaj to. Odluči se već jednom. Ajmo naprijed. Odmah odrežemo kralja i guramo. Odrežemo kralja i gurancija. E, moj miško. A i ono će, bravo. Tako treba, moraš ti isto nešto pametno. Ajde ovako. Pa tu, pa dama. Yes. Dobro, ajde jedno da sam dobio od ovih tri. Ali ovo sam ga lijepo, tehnički baš, iako imao jako dobar rating, odličan igrač, ali dobro. One prve sam pacerisao, evo priznam da sam pacerisao. Pa ništa, noćni su sati, imate pola sata šaha, gledajte ko hoće, subota je, nedjelja i uskoro pa uživajte u igri. Ja vas pozdravljam i doviđenja.